Žujko, ali me čuješ? Valjda ću da upale svetlo. Žujko. Izgleda kao da pričam sama sa sobom. Aman, overdozirali smo od fashiona. Zar ne? Ja sam se ukočila na ovoj stolici. Neko je izgubio telefon. Nemoj da pričaš. Valjda će se neko javiti iz organizacije, daćemo im telefon. Daj da damo ovdje naši zid. Da. Jo, Bože, čuvam ovu kesu, ne bi li... Neko je izgubio telefon. Dobroveče. Sada je petak, 23 časa, Lu se iznenada pojavila i sad će da reši jednu stvar. A ta stvar je sledeća. Nalazimo se na Fashion Weeku, koji je u toku, u hotelu Metropol. Revije su dugo trajale. 1, 2, 1, 2. Revije su dugo trajale, dobroveče, samo sekund. I sada je vreme, da. I sada, hoćete... Posle ću ti nešto reći, neću sad. Ali možete kasnije, samo da ja ovo snimam. Hvala vam puno. Lu se iznenada pojavljuje i rešava stvar. Dakle, petak u 23 sata, pravo iz Metropola, došli smo da se raspitamo how to, kako da se spremite za izlazak za 10 minuta. Znači, spremiti se za izlazak za 10 minuta. Sad će nam modni znalci to objasniti. A ja ću vam reći, evo šta, na primjer, kad sedite u prvom redu, dobijete od poklona. Lak za nokte, Karmin, crveni, naravno. Ovo je jako zanimljiva devojka. Sad ćemo je pitati, ko si ti zanimljiva devojko? Ko si ti zanimljiva devojko? Ćao, ja sam Ana i ako me pitaš što radim, pa svašta nešto radim, a trenutno sam pre recimo nepunih mesec dana otvorila modni blog, što je nešto potpuno novo na našoj sceni. Ti znači si idealna osoba da nam objasniš kako da se spremimo za 10 minuta u petak uveče i da izađem iz kuće negde u život. I ja sam prava osoba, pošto se ja uvek brzo spremam. Ono što treba da uradite uvek je da pratite vašu intuiciju, dakle ne obraćajte pažnju koji je događaj u pitanju, nego ono što vam se nosi to obucite i prosto kako god frizura da vam se nosi, tako je namestite i budite ispunjeni i srećni jer to je najviše što zrači. Hvala ti, Ana, drago mi je što sam to upoznala. A sad ćemo vidjeti šta još, dakle crveni lak, crveni Karmin i u slučaju žege dobro. Ćao, možemo da te pitamo nešto? Vrlo je jednostavno. Kako se spremiti i izaći u grad za 10 minuta u petak uveče? Ako mislite bitno imati neki dobar džins, to uvijek od devojaka pali, i neka jednostavna majica, jednobojna, recimo uz neke efekte nakita. To je neki moj recept. Uredna frizura, jači harmi, recimo crveni ili nekoj jarkoj boji, to sam valjda aktualno i štikle, naravno. Aha, dobro. Koliko je tebi trebalo da se spremiš za ovaj događaj? Bila sam u nekoj žurbi, tako da nekih pola sata, 40 minuta je bilo dovoljno. Okej, hvala ti puno. Dakle, Snežana, zdravo, možemo nešto da te pitamo? Može, nego što sad jurim boleta, pa ajde uradim ja prvo svoj intervju. Evo, samo kratko. Ja sam inače ovde sa jako nestrpljivim detetom. Kako da se spremiš i da izađeš u grad za 10 minuta u petak uveče? Imaš neki savjet? Vidi, mora da ti bude čista kosa pre toga. Znači, za petak, nemojte petak dočekati neoprane kose. Dobro. I ja mogu da se spremim za toliko, pod uslovom da mi je, da sam odmorna i da mi je dobar ten, da ne moram da se šminkam. Znam već sve svoje kombinacije. Znaš, ali kad je žena u krizi, u nekoj drami, kad imaš neki stres, onda te uhvati neka nesigurnost, onda imaš potrebu da se presvučeš 5 puta. To je najveći neprijatelj brzog spremanja. Ali u principu nije loše onako da imate neke kombinacije za koje znate da su vam 100% ekstra i da ih niste baš prošlog petka nosili. Hvala ti, Snežana, carica si. Ovo su bili dragoceni saveti. I nestao je naš poklon. Šalim se, ovo nije. Kod organizatora ti je, predali smo organizatoru Bojanu iz Klika. Branka, kod Branka. Branko ili Bojan? Glavnom organizatoru smo predali. Aha, on je malo... Nema na čemu, srećno. Hajmo da idemo dalje. Hoćemo da ostavimo poklone? Ne. Evo, radimo socijalni eksperiment, da li će poklon nestati ukoliko ga ostavimo ovde. Sada je tačno
5 do 11. Ajmo. Dobro, kako je ti? Malo radim. Dobro večer. Imamo jedno pitanje za vas. Može i dva, ali nisu bezobrazni. Da li se pije nešto u backstage-u? Ne. Ne. Otkud vam ta ideja? Dobro. Drugo pitanje je, petak je veče, 22 sata. Kako se spremiti za 10 minuta i izaći u grad? Koji je tvoj savjet? Evo ovako ili kao Nenad, na primjer? Nenade, pitanje je ključno. Čestitamo na otvaranju Fashion Weeka. Jel vi dopuštate ovim manikenima da piju iza scene? Pa da, moraju se zagreju, se opuste malo. Pa znaš ti to kako je? Kao pred seks, otprilike. Dobro, a reci mi, molim te, petak je veče, 22 sata. Koji je tvoj savjet da se spremiš i izađeš u grad za 10 minuta? Pa sve u crno, odmah. Znači, bez razmišljanja, crna majica može malo oversize, džins može tamni kakav god, patike nije bitno i gore sad ili rokerka ili bilo šta od nekog tako šljempavijeg. Može mantil, može rokerka, može džemper, zavisi od vremena. Bolje više slojno da brže se skidate, završite rukave i tako dalje. Pa nemoj sad sve da ti otkrijem. Ne, samo mi reci koliko ti je trebalo da se ti obučeš za večeras, da spremiš tu kombinaciju. 10 do 12 minuta. Pa smislio sam otprilike samo da li pantalona sad ova ili... Pa nemoj sad ovaj da mi se koša. Dobro, idemo dalje da istražujemo. Ćao, možemo da te pitamo nešto? Kako se spremiti u grad, u petak je veče, situacija, 22 sata. Kako se spremiti za izlazak u grad za 10 minuta? Imaš neki savjet? Ili neki trik? Crna majica, crni pantaloni, crni sako ili kontrastno, znači sa belom majicom i crnim sakom kao što sam ja sada, samo što je teget kombinacija, mislim da tu nema greške. Koliko ti je trebalo da se spremiš? 5 minuta. Važi, hvala ti puno. Wow, kakva gužva. A znate vi zašto je ovolika gužva sad ovde? Zato što svi hoće da piju alkohol i da puše cigare. Ne, šalila sam se, hvala. Jugoslave? Dobro. Moraš? Molim te, reci mi, kako da se spremiš za grad za 10 minuta, petak je večer? Koji trik? Učiš kupaće i izađeš. Zaplivaš, hvala. Dobro. Sad ću ti doći. Čekaj, kako se ovde nabavlja piće? Kako se nabavlja piće? Ne znam. Na šanku. Na šanku, dobro. Nego šta, nemoj da me vučeš. Ne mogu, ja sad moram da radim, izvinite. Nešto sam pročitala, toliko si me rasplakala. Jel da? Hvala vam puno. Nije sad trenutak da pričamo, pričat ćemo drugi put. Hvala vam puno. A što te nema na televiziji? Pa evo ima me na YouTube-u. Pa ja nemam to. Ovako, YouTube, kompjuter, uključite YouTube. Pa nemam ja to. O Bože, a možda ima komšinicu. Pa dobro. Da. Ali treba negde da se Ako nabavite kompjuter, ja sam vam na YouTube-u Dalija 8 minuta od sreće. A što nemaš ovako kako si bila? Pa šta će nam kad imamo kompjutere? Ma ne na ovim televizijama da te gledamo. Novi vek, nova pravila. Hvala vam puno. Vidimo se. Baš, Bože. Laku noć, vidimo se. Prijatno, svako dobro. O Bože. O Bože. Čekaj. Da vidimo. Odlično. Kako si lepa, ćao. Možemo nešto da te pitamo? Možemo. Vrlo je jednostavno. Znači, situacija je sledeća. Petak je veče, 22 sata, zvoni ti telefon i imaš 10 minuta da se spremiš. Koji trik primenjuješ da izađeš u grad? Farmerke, majice i štikle. Jel da? Da, na brzaka. I čisto kosa. I čisto kosa, ako nije čisto zavezana, ali to je to, najbrže, najjednostavnije. Hvala ti. Koliko ti je trebalo vremena za današnju kombinaciju? 15 minuta. Jel da? Da, na brzaka. Šta te je najviše namučilo? Pa nije me ništa namučilo.
Kosta trebali smo da se sveniramo, ali totalno je sadina ovako kratka, tako da je okej. Hvala ti puno, uživajte. Ćao. Divno. Možemo da te pitamo nešto, vrlo je jednostavno. Ćao. Petak i veče, 22 sata, koliko ti treba da se spremiš da izađeš u grad? Pa, meni je vrlo malo, do pola sata. Pola sata ti treba? A mi radimo anketu kako za 10 minuta da se spremiš. Pa dok je bila kraća kosa moglo je. A sad ti kosa oduzima najviše vremena. Kosa. Hvala. Imaš ti neki savjet za brzo spremanje? Savjet? Pa mislim da je što prirodnije ovo devojke. Ja mislim da je sada trend više što prirodnije da se budu tako da... Ne znam, jedno 15-20 minuta. Pa 10 minuta može, ali ono... Ali da kasniš. To može. Može. Ako je baš nešto bitno. Hvala vam puno. Neki hodnik je. Da vidimo da li se možda ovde još neko krije. Možemo nešto da vas pitamo? Možete. Ćao. Pazi, situacija je sledeća. Do you speak Serbian? Da. Okej. Petak i večer, 22 sata, mislila si da ćeš ostati kući, međutim stiže poziv. Koji je trik da se spremiš za 10 minuta i izađeš napolje? Šta ćeš da obučeš? Teško će sad 10 minuta spremiti. Stvarno? Teško. A mislim nešto što mi prvo padne pod ruku. Ima vas da spremno nešto za takve situacije. A koliko ti treba inače da se spremiš? Pa dobro, zavisi. Zavisi što treba, kako treba se spremiti, da li tuširanje, da li svedi, samo ako za neki izlazak na pozinu nešto. Aha. To oblizu kuće. A tebi? Sat i po. Sat i po? Šta radiš čoveče sat i po? Ne znam, ne sviđam se na prvi put, tako da moram da popravim. Mora više kombinacija se sproba. A odakle ste vi? Ja sam rođen u Češkoj. Dobro. Ali poreklom sam iz Nigerije i iz Srbije. Stvarno? Da. Kako si lep čovječe, a ti? Ja sam iz Crne Gore. Iz Crne Gore? Iz Ulcinja. Dobro, super, lepo se provedite, imate neki plan večeras? Pa, vidjet ćemo, sve polako. Kud pađemo? Polako, hvala puno, uživajte. Jao, kakva super omladina čoveče. Fantastično. Mada, ako bih čekali da izađemo u grad, načekali bi se. Leno, hello. Pa nekad se čovjek zbuni na ovim događajima. Jesi nekad šetao pistom? Vogue. Niko nam nije ukrao kesu, čoveče. Ne, čekamo Boška. Sedi, odmori. Ne. Nisi se snimali. Nisi ti snimio. Fuck. Jebi ga. Mislim, moram nam ipak... kako ovo jako. Sehr gut. Sehr gut. Koliki je red? Ko je poslednji? Ti? Pa valjda. Nismo uvijek poslednji. Pa, što bi rekla Zorana, mala pauza. Marija, kako si mi lepo ušla u kadar. Jao, srce moje. Čestitam ti. Hvala. Kako je biti na pisti? Pa znaš što, ja sam shvatila da je nas Boško pozvao da podržimo Madonu, razumiješ, te mature tete. Pa lepo. A on mi je prvo bio glupo, sam bila tako nešto u tom kratku, ali kaže mi Madonna bi ovako izašla u grad i to je to. Kad smo kod izlazaka u grad, kako sam te potresla. Marija, ti sigurno imaš savjet za tinejdžere koji se pitaju kako da se spremim da izađem u grad za 10 minuta. To je bar lako. Kako? Stavi se crveni karmin, one to bar mogu. Neka ultra mini haljinice. Po mogućstvu patike, jer će im sigurno biti mnogo udobnije, ali ako baš se žele da se pokrenu neke štiklice i to je to. I to je to? Pa da. I piči mladost. Kako ne bre, bela majica, onako da samo onako brucić nevino viri. To je kao malo, te patikice, ovako šorčiće i te sandalice. Majiti.
Hvala Marija puno. Uvek. Iskusna maca nam je dala savjet. Ja sam došla Daj intervju, čovjek. Ja samo ti čestitam, ništa nastavi. Imaš neki predlog? Boško? Evo. Samo mi reci, nisam se lepo obukao, ali dobro. Boško. Kaži. Pod broj 1, crveno odelo i Martini Black. Ako ja sad odem na Terazije, u Martini Vesto radnje, ću ja realno, stvarno da nađem sve ove stvari. Evo vidiš, sigurno ti iz Martini Vesta gledaju, pošto znaju za tvoju emisiju, gledali su i mene u tvojoj emisiji, poručim u slovih. Ja bih molila da ovo bude u stvarnosti stvarno, ali ovo izgleda genijalno i ja bih se jako razočarala da odem u Boškovu sobu, atelje i da ovo kupim, nego ja se nadam da ovo ima stvarno na Terazijama. Da, oni su čuli i sigurno će nešto od ovoga biti ozbiljno. Pričali smo ovih dana o tome i zaključili smo da nekako moramo da proširimo tamo tu njihovu sferu uticaja i delovanja i bit će jedan black deo gde će se baš upravo to nalaziti. Da, to je udobna, fantastična, efektna odeća, zato što je muška moda sad uzbudljivija od ženske. Ja, da ti kažem, ja sam gledao sve oni, fenomenalno su bili oni modeli pre nas, međutim, kad je Aca izašao zelena modela. Razvalio je. Ja kažem, šta je ovo je? I on došli i kaže, ovo si mi desno, naježio sam se. Pa jeste, da. Pitanje je vrlo jednostavno. Kako da se spremiš u grad za 10 minuta? Petak je veče, mislio si da ne izlaziš, a onda zvoni telefon i kao, brate, aj siđi, za 10 minuta krećemo. Živim s mamom ili bez mame? Bez mame. Dobro. Onda prvo pogledam gde su mi čiste stvari i dohvatim sigurno belu pamučnu majicu, farmerke, patike koje ovih dana ne skidam i pa dobro. A kosa? Što? Jesi i ti primetila? Ne, nisam, nego šta se radi sa kosom u 10 minuta? Ma ništa, pa šta će ti? Kosu ćeš da sediš tokom večeri. Ako treba, ako ne treba, lepota je oko posmatrača. A scenarij od 2 živiš s mamom? To je mnogo jednostavnije. Živiš s mamom, kažeš, mama, ako ni večeras ne budem izgledao dobro, nikome neće hteti ni narednih 10 godina. I mama sve spremi i kaže, evo ti! Dobro. A koliko je tebi trebalo da smisliš styling za sopstveni poklon? Mislim da ga nisam ni smislio, vidiš i znam. Dograbio sam neku majicu tamo, jer sam bio zadovoljan potpuno sa onim što je izašao na pistu. Sviđa mi se ova majica, da ti kažem, znaš kako, nekad pogledaš kako i zamisliš da ti izaš, nisam se pogledao gledalo. Vjerojatno kad se budem pogledaš, a dobro, ne vas. Prosto nešto ti kažem, to mi je jako bitno. Kolekcija se zove Believe in Believe i nekako si me zamislio kao tableticu koja daje dnevnu dozu samopouzdanja, da budeš funkcionalno u svakom trenutku. Da. To tvoja odeća apsolutno omogućuje sad samo još da je nađemo u radnji. A da ti kažem nešto, znam što ćemo sigurno da nađemo ovde. Što? Jeger. A nema čaša, možeš da doneseš čašu. Od kuće. Čekaj, mama, ako mi ne budeš dala čašu, niko mi neće hteti ni narednih da se... Evo, sad će doći. Završili smo, mislim da ste dobili dovoljno savjeta i shvatili da je muškarcima mnogo teže nego ženama. Verovali ili ne? Hoću, ajmo.